Dragi moji, dobro mi došli. Evo još jednog zanimljivog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Da li su plave orhideje stvarne i evo šta treba znati. Da li ste nekada kupili plavu orhideju? Sama orhideja je prava, ali nažalost plava boja cveta nije. Iako postoji nekoliko vrsta retkih orhideja sa plavim cvetovima, obične orhideje ne proizvode plavo cveće i izmenjene su bojom. Postoje samo dve sorte orhideja sa neobično plavom bojom, a to su Vanda i Cattleya. Vanda je kapriciozan cvet i zahteva posebnu pažnju. Boja nije sasvim plava, već kombinacija ljubičasto plave. Orhideja Cattleya je manje zahtevna u nezi. Odlikuje se velikim svetlim bojama. Boje su različite, među njima postoje sorte sa bledo plavim cvetovima. Zasićena plava boja orhideja ne javlja se u prirodi. Phalaenopsis bele orhideje se boje zalivanjem ili ubrizgavanjem boja. Nekoliko kompanije za proizvodnju cveća, to jest rasadnika, bavi se farbanjem ovih orhideja. Ubrizgavaju se patentirani rastvori boje u stabljiku nakon što se cveće otvori da bi se stvorila lepa plava nijansa. Na intenzitet boje utiče vreme kada se ubrizgava boja. Ako je cvet u fazi pupoljaka, imaće svetliju plavu boju. Ako je počeo da se otvara, imaće tamniju plavu boju. Međutim, plava boja neće moći dugo da se zadrži. Sledeći cvetovi biće blago plavičasti ili potpuno beli. Da ne biste otvarali rane na cvetnom klasu orhideje, bilo bi najbolje da je zalivate plavom bojom. Briga o ovim orhidejama je komplikovana zbog oslabljenog stanja biljke. Uvođenje veštačke boje je stres za cvet. Biće mu potrebna povećana pažnja, povećana briga kako bi se prilagodio novim uslovima. Nemojte plavu orhideju žuriti da presadite u novu saksiju. Cvet će uginuti odmah nakon presađivanja. Ako je uneto previše hemijskih boja, cvet će postepeno ispuštati pupoljke. Ako biljka odbacuje pupoljke, nađite mesto ubrizgavanja boje. Zatim oštrim nožem isecite stabljiku cveta ispunjenu bojom. U tom slučaju izvadite orhideju iz saksije i pregledajte da li joj je koren pun boje. Ako jeste, dobro je isperite i osušite koren. Trule delove uklonite. Kada dobro osušite korenje, pospite ih cimetom i presadite u novu zemlju i novu saksiju. Zalivajte redovno, po mogućnosti zelenim čajem. Stavite saksiju u južni deo sobe, dalje od prozora. Idealna temperatura je od 18 do 25 Celzijusovih stepeni.